Benjamin Franklin bio je jedan od najneobičnijih ljudi 18. veka. Filozof, pronalazač i rodoljub. Čovek koji je postao jedna od najslavnijih ličnosti američke istorije. U borbi za slobodu najviše priznanja moramo odati njegovom slavnom... Mišu i Ramosu pripadaju najveće zasluge za dela koja se pripisuju Benjaminu Franklinu. Slušajte šta je on o tome pisao. Rodio sam se i odrastao u Filadelfiji u staroj crkvi u drugoj ulici. Naš dom je bio u najzabačenijoj prostoriji. U porodici je bilo 26 dece. Sa toliko usta koje je trebalo nahraniti, bili smo prilično siromašni. U stvari bili smo siromašni kao crkveni miševi. Kako sam bio najstariji, odlučio sam da se otisnem u svet i krenem svojim putem. Ako budem uspeo, moći ću da pomognem i ostalima. U takvom slučaju, bit će jedna usta manja. Bilo je to zima 1745. godine, strašna vremena. Posla nije bilo, pogotovo za jednu mišu. Mi smo bili ugnjetavana rasa. Dobro jutro. Da li vam je potreban vredan miš? Miš! Uveče sam već počeo da očajavam. Ako ne pronađem sklonište, svršene samo. Moja poslednja nada bila je oronula kućica na kraju grada. Iznad vrata stajao je natpis Benjamin Franklin, štampar i knjigovedo. Možda ću tu naći sklonište, barem za jednu noć. Čim uđem u nepoznatu prostoriju, iz opreznosti dobro je onjuša. Štamparska boja? Papir? Stare knjige? Ni traga od mačke. Bilo je hladno, kao i napolje. Prostorija je bila puna čudnih napravi i gomila žica. Pri svetlosti sveće, mali čovjek ogromnog lica pokušavao je nešto da piše. Dobro večer, gospodine Franklin. Da li vam je potreban... Oh, dear, don't... Nemoj mi reći. Moj posljednji par naočara. Oh, šta ću sada? Nikada neću da vršim misli. Dobro, kajmo ih opet. Otvori! Otvori, Franklinu, znamo da si tu. Ne plati ili se gubi, odatle. Hoćemo naš novac. Dajmo ti 24 časa, a onda ćemo ti oduzeti prostorije i namještaj. Sve ćemo ti oduzeti. Ovo ti je posljednja prilika. Uparti 24 časa. Možete izaći, gospodine Franklin. Otišli su. 24 časa. Šta vredi? Ne smete se predati. Bez rizika nema dobitka, gospodine Franklin. Zovem se Ben. Jednostavno Ben. Šta bi ti učinio? Ma, ko bio? Ja sam Amos, jedan od crkvenih miševa iz druge ulici. Prvo bih smislio kako da se zagrejemo. Sva toplota odlazi kroz dimnjak. Dobro, i šta predlažeš? Založi vatru na sred sobe. A gluposti. Hoće da izgorimo? A napravi nešto od gvoždi, u tome založi vatru. A sad ideja nije loša. Popravka Benovih naočara predstavljala je pravi problem. Slomio je naočare za uličnu i naočare za čitanje. Nije mi preostalo ništa drugo nego da pokušam da od dva para napravim jedan. Možda ovako, a? A? Gotovo je. Amose,
šta da radim sa dimom? Uzmi neku cev i sprovedi ga u dimnjak. Moram priznati da peć nije izgledala bog zna kako. Uspjelo, ajmo se, uspjelo. Naravno. Slušaj, možda bismo mogli da ih pravimo i prodajemo. Nazvat ćemo ih Franklinovim pećima. Možda će jednoga dana. Možda jednoga dana. A sad hoćeš li da ih probaš, a? Čeka nas posao. Well. Aj, ste gazi. Ajmo se, ovdje sjajna ideja. Postruke naočare. S tomu bivola. Mi pokalde. Reci, Bene, je li ovo tvoj list? Tako je, amo se. Richardov almanah. Sunce izlazi u 6.22, zalazi u 19.43, plima u 4.20. Bez alata nema zanat. Kakav ti je ovo almanah? Nikakav. Ja mu se koliko podataka. Podataka? Bene, kad sunce izađe, ona je izašla. Šta ti ima da se čita? Dobro, pa šta predlažeš? Prvo dao bih mu novo ime. Nešto savremenije, kao novine. Pensilvanijski novine. Nije loše. Drugo, reci ljudima šta se događa. Da im vesti, prave vesti. Razdrma ih. Ali gdje da nađe vesti u ovo doba? Prepusti to meni. Sačekaj da se vratim. Which nobody can deny. Stražari, bruka jedna. Ali šta ćemo sa sudijom? Kako ga podminjili? Sjajno, Jonathane, sad ćemo napuniti svoje džepove. Zahvaljujući na opremljenosti vatrogasaca, zgrada je potpuno izgorela. Šteta se procenjuje na 490 funti, 12 šilinga i 6 penija. Bene, jesi li zapisao? Jesam, mamo se. Lowercase t, lowercase t, uppercase s, uppercase, uppercase a, uppercase a, lowercase t, lowercase t, uppercase s, uppercase, space, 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 semicolon, semicolon, another space, uppercase r, lowercase o, uppercase t, lowercase t, space, space, upper e, upper e, lower r, lower. Taj momak Franklin nema vlake na jeziku. Evo šta? Pogledajte ovo, pekarova žena. Brojke! Jesi li pročitao ovo, povećanje poreza. Sinoć je izbio veliki požar u ulici. Piše o svemu. Odličan list. Jesi li video novi Franklinov list, Pensilvanijske novosti? Pensilvanijske novosti? Te večeri u Filadelfiji svi su čitali novine. Well, amo se, potpuni uspeh. Kakav dan! Kakav dan! Dame, kakav dan! Sad mogu da platim račune. A ti ćeš dobiti sir. Sir. Laku noć, mene. Laku noć, amo se. Kad je izlazio, Ben me je nosio u svom šeširu. Na njemu su bila vratanca, tako da se mogao da izađem na obod. Posmatrao smo kod sebe i savjetovao ga, a da me niko nije mogao vidjeti. Niko. Je li to mladi Franklin? Naravno. Dobar dan, Bene. Dobar dan, gospodine. Guverneru, kitelji doktore Palmere.
Guverneru Kitej, doktore Palmere. Čitao sam tvoj novi list, mladiću. Čestitam, prvorazredno. Samo nastavi tako, Bene. Nastavi tako. Tako. Hvala, ekscelencijo, daću sve od sebe. Hvala, ekscelencijo, daću sve od sebe. Bistar mladić. Naravno, naravno, veoma sposoban. Izgleda da zna šta se događa. Zamisli, guverner je razgovarao s tobom. Vidiš, Bene, ljudi su živnuli, počinju da čitaju vesti. Ja? Sad nas više ništa ne može zaustaviti. Ništa. Bandera, Bene, bandera! Kako ste, gospode Bandero? Gospode, šta sam to učinio? Amose! Amose! Godine su prolazile, a Benov ugled je rastao. Stizala su nam pisme iz svih krajeva. Ljudi su tražili novac, obaveštenja o pronalascima, poslovne preporuke, pa čak i ljubavne savete. Sve slobodno vreme provodio sam odgovarajući na njih. Međutim, Ben je nastavio sa svojim ogledima. Mjau! Amose, da si samo mogao da se vidiš. To je bilo najsmešnije. Amose, kuda ćeš? Odlazim. Odlaziš, Amose. Zar ne smataš šalu? Šalu? Ti to nazivaš šalom? Amose, nisam mislio ozbiljno. Molim te, nemoj ići. Neću nikada više. Nikad više? Obećavaš li? Obećavam. Ben je počeo da pušta zmajeve. Na okvir svog najvećeg zmaja pričvrstio je malu kutiju. Zamislio je da budem prvi svetski leteći reporter. Bio sam toliko opčinjen prizorom koji se ukazuje ispod mene da nisam primetio komadić žice pričvršćen tačno iznad moje glave. Bio sam žrtva podle zavere. Amose, reci nešto. Da li to bio elektricitet? Je li to bio elektricitet? Je li to bio elektricitet? Zbogom, zbogom zauvek! Zbogom! Amose, čekaj, molim te. Amose, molim te. Amose! Amose! U vreme krize ljudi su izabrali Bena da ode u Englesku i obrazloži našu stvar kralju. Kolonije su nestrpljivo očekivale njegov povratak. Bene, šta je bilo? Šta je rekao? Šta je kralj rekao? Gospodo, bojim se da je moj put bio uzaludan. Kralj nije hteo ni da me sasluša. Ne. Pa lepo, borit ćemo se za nezavisnost. Tako je, tako je, upravo je. Rat. Tako je. Mora da postoji neki drugi način. Neki drugi način, koji? Ne, borit ćemo se! Šta, koji izgubimo? Obesi će nas zbog izdaje. Bene, šta da radimo, šta da radimo? Kad bi znao, kad bi samo znao. Jadni Ben. Osjećao sam sažaljenje prema njemu. Preuzeo je tešku odgovornost. Mogao sam da mu pomognem. Znao sam da mogu. Ali ne, nisam mu se mogao vratiti. Konačno i miš ima nekog ponosa.
Jedne letnje noći 1776. godine probudio me je glas koji me je zvao po imenu. Amose! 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 Ko je to mogo da bude? Amose! Dobro, dobro, dobro. Bene! Amose! Dakle... Šta želiš? Dakle, došao sam da te zamolim. Amose, hoćeš li da mi se vratiš? Ne dolazi u obzir. Molim te, Amose, pomisli na svoju zemlju. Moju zemlju? Da, Amose, treba doneti važne odluke. Znam, Bene, sve znam. Sve znam. Potreban si mi, Amose, moraš se vratiti. Pod mojim uslovima. Da, Amose, da. Hoću li potpisati? Potpisat ću, Amose, sve ću potpisati. Vrlo dobro, ugovor ćeš dobiti rano ujutru. B-I-N-D-I-N-G. Good day, Ben. Dobro jutro, Ben. Izvoli, Amose, samo izvoli. Here, daj mi šešir i kapu. Lep dan, zar ne? Mogu li da ti šipam malo čaja, pa da pređemo na moje poslove? Ako ne baš ništa protiv, prvo potpiši. Naravno. Mogu li da pročitam? Ako baš hoćeš. Bene, jesi li tu? Tom Jefferson. Bene! Uđi, Rene, izvoli. Bene. Moraš mi pomoći. Svakako, Rede, ali... Razbijam glavu, radim i dalje noć, ali šta vredi? Ništa da smisli. Ali, Rede, mislio sam da si završio. Jesam, Bene, jesam. Ali mi se ne dopada početak. Ne zvuči dobro. Slušaj. Došlo je vreme kada mi, narod ovih kolonija... Ja? Ne, nije dobro. Recimo ovako. Usno je čas kada mi, narod... Pa sad? Pa ne, nije dovoljno jako. Usno je čas kada mi, narod kolonija... Shvataš li šta hoću da kažem? Kad bih samo mogao da nađem prave reči. Bene, šta je sa ugovorom? Ne, Amose, ne sada. Sad ili odlazim? Dobro, Amose, dobro. U trenutku kad se osjeti potreba... Bene, to je to! U trenutku kada se osjeti potreba da jedan narod raskine političke veze koje su ga povezivali s drugim narodom i da za sebe izbori samostalnost i jednakost sa ostalim narodima, ishodno ovoj deklaraciji uzdajući se u proviđenje. Čvrsto verujemo i jedni drugima poveravamo svoj život, svoju sudbinu i svoju čast. 4. jula 1776. godine Kongres je usvojio deklaraciju o nezavisnosti. Bio sam ponosan što sam imao barem malčice udela u tom velikom događaju američke istorije. It was indeed a memorable day for Ben and me.